Pozdrav budući programeri. Evo ovako, odlučio sam da napravim jednu seriju tutoriala vezano za PHP programiranje i uopšteno za web development. Možda će biti malo smaranja ovaj prvi tutorial i eventualno drugi, ali ja ću se potruditi da skratim priču što više mogu. Takođe, onaj ko je već radio nešto u PHP-u, otprilike nema potrebe da gleda snimak, zato što je ovo za apsolutne početnike, to je za ljude koji nisu do sada ništa radili vezano za web development i za PHP programski jezik. Šta vam je potrebno da krenete da radite u PHP-u? Pre svega, ja bih vam savjetovao da, ako niste radili do sada, da naučite bar osnove HTML-a. HTML je markup language, to jest jezik za šminkanje strane, tako da u principu PHP je dosta vezan za HTML u smislu prikazivanja stranica, tako da ne zavisi PHP od HTML-a. PHP se radi na serveru, nema veze sa HTML-om, ali dosta se kombinuje PHP kod u HTML kodu, tako da je potrebno čisto da budete upoznati sa HTML-om, da ne bude, ne znam, šta je div tag, šta je a tag, šta je lista, šta je p tag, šta je ovo, šta su forme, šta je input i tako dalje. Mislim, to su stvari sa kojima PHP radi, tako da je to potrebno da znate. Ovde imamo savjetovao bih sve koji žele da se bave programiranjem, da pre svega odvoje jedan vremenski period za čitanje i učenje dokumentacije i proučavanje dokumentacije. PHP.net je zvanična stranica njihova, tu imate dosta informacija, svega kako se šta koristi, čisto da biste se upoznali. Opet kažem, ovo je za apsolutne početnike, tako da zato i sve ovo i pričam, znači oni koji su opet nešto radili, sigurno su upoznati, mogu da preskoče ovaj tutorial kroz. Imate dokumentaciju, kako se zove, ukoliko ste ok sa engleskim, možete pročitati, imate objašnjenja, ima, znači, bukvalno sve živo što je potrebno. Ja bih vam savjetovao da to malo istražite. Onda takođe možete malo pročitati na Wikipediji, imate na srpskom, šta je PHP, kako se izgovara, kako je nastao, koje godine, imate sintaksu, ima bukvalno sve naredbe, uslovno ograničenja, petlje, nizovi, funkcije, sve živo, znači bukvalno sve živo što bi trebalo da znate. Inače, što vam nisam rekao, PHP je znači Hypertext Preprocessor i on je specijalizovan skriptni programski jezik koji se koristi za izradu dinamičkih web stranica ili web aplikacija, to je za dinamičko generisanje HTML koda. Pomoću PHP-a možemo kreirati HTML stranicu na serveru pre njenog slanja na lokalni računar klijentu. Tako da na ovaj način PHP kod koji je generisao stranu se ne vidi i prikazuje se samo čist HTML kod. Po sintaksi je on generalno sličan C programskom jeziku, ima čak i neke iste funkcije. On nastao je 1995. godine, napravio ga je Rasmus Lerdorf, on je koristio PHP skript na svojim stranicama i on je taj program nazvao Personal Homepage, tako se zvao PHP ranije.
tako da u principu od neke verzije 4.0 98. godine kako se zove, i od verzije 5.0 2004. Donela je, evo vidimo to i ovde, donela je mnogo izmena i poboljšanja za objektno orijentisano programiranje, tako da u principu ne bi bilo loše da malo istražite ovo i da malo pročitate. Takođe, za početak morate imati neki lokalni server. Ja koristim WAMP server, vidite ovde u zelenu ikonicu. Ja sam ovde spremio, kako se zove, otvorio sam sve strane koje sam hteo da vam pokažem na početku. Znači morate skinuti i instalirati WAMP ili XAMPP, sve jedno je, koji god želite. Ukoliko imate problema prilikom instalacije, potražite tutorial za instalaciju, vrlo lako se instalira klasična instalacija, nema nikakvih problema. Dobijate, kako se zove, sve što je potrebno za rad, znači PHP MyAdmin, Apache, imate i objašnjenja i tutoriale za to, tako da generalno da bismo radili PHP moramo imati na lokalu instaliran WAMP ili XAMPP. Opet kažem, za WAMP je root folder www, za XAMPP je htdocs, tako da generalno sve u tim root folderima držimo sve naše PHP fajlove. Takođe, za početak potrebno je instalirati i skinuti Notepad++ text editor ili Sublime text editor. Takođe, PHP kod i HTML i ostale markup jezike možete raditi i u Dreamweaveru. Generalno, ranije se koristio Dreamweaver dosta, sada se ne koristi zbog toga što Dreamweaver gomilu nekog svog dodatnog koda ubacuje, tako da ne bih vam nešto preporučivao Dreamweaver. Generalno Notepad++ je sasvim ok za početak. Sve što sam naveo ovde za skidanje sve besplatno, znači apsolutno nema ništa da se kupuje. Sublime je malo, da kažem, naprednija verzija i bolja verzija od Notepada, zato što mogu da se instaliraju dodatni pluginovi za Sublime, za kontrolu koda i ostalo, ali o tom potom, mislim, sve jedno je, znači sasvim je ok za početak Notepad instalirati i u njemu pisati kod, tako da to je to. I poslednja stvar što bih vam preporučio jeste za početak V3 School. Tu imate dosta tutoriala, dosta objašnjene sintakse, dosta primjera, ukoliko ste ok sa engleskim. Generalno, ako ne znate apsolutno uopšte engleski, bit će vam mnogo teško da bilo šta radite vezano za programiranje, tako da moja preporuka da engleski treba da se zna. Sad na vama je kako ćete dalje to da rešavate. Generalno V3 School je ok, znači imate dosta primjera, kao što vidimo ovde, za instalaciju sintaksa, promenljive, echo, print, funkcije, tipovi podataka, stringovi, konstantni operatori, if, else, else, if, switch, while petlja, for petlja, funkcije, nizovi, sve ostalo, tako da generalno ne bi bilo loše da prođete malo i V3 School, da malo istražite kako se šta piše, šta znači. Naravno, ja ću u ovoj seriji tutoriala proći kroz svu tu sintaksu i kroz sve te funkcije promenljive, kroz operatore, stringove, petlje, nizove i ostalo, ali
preporučio bih vam da i vi malo sami istražite. Takođe, hteo bih da napomenem da ukoliko niste 100% zagrejani i zagriženi, što se kaže, za programiranje, ako želite da naučite programiranje samo onako usput, preporučujem vam da odmah prekinete i odustanete, ne zato što vas plašim, nego zato što generalno tako se ne može naučiti programiranje. Znači, ako ste apsolutno zagrejani, ako želite da posvetite vreme učenju, istraživanju, čitanju, radu, onda samo tako generalno možete napredovati i naučiti. Ja sam dnevno po 12 sati zakucam za laptop, tako da znam kako je kad se počinje to. Ako neko misli da će samo na faksu onako dati ispit i postati programer i naučiti, grdno se vara, zato što imam iskustva sa kolegama, sa prijateljima, poznanicima, tako da generalno, iako ne radite svakodnevno, brzo se sve zaboravlja, tako da ja smatram iz mog ličnog iskustva, znam da je potrebno dosta da se radi, dosta da se uči, dosta da se istražuje, sami probate da uradite nešto, naravno svi mi koristimo internet i Google, što se kaže, tako da u principu ja vam preporučujem da samo imate jako volju, želju da sednete, da odvojite bar nekoliko sati dnevno rada, učenja, truda, istraživanja, pisanja koda, samo tako možete nešto uspeti i nešto naučiti. Generalno, programerima se smatraju ljudi koji imaju bar 2 godine iskustva, i to u firmi sa iskusnim programerima na nekim malo jačim projektima, tako da generalno sve ono što ste učili do tada, do nekog zaposlenja, može da vam pomogne dosta. Takođe, čim naučite HTML, CSS, PHP i SQL, naravno, čim to naučite, moći ćete praviti svoje aplikacije, svoje web sajtove i napravite neki svoj portfolio sajt, ubacite nekoliko radova, šaljete firmama, tako da u principu za sve to potrebno vreme, potreban je rad, trud i zalaganje, tako da generalno eto, to je to što se tiče ovog upoznavanja za početak. Nema razloga da se bilo čega plašite, da se bilo čega, ne znam, da vas je strah nečega. Generalno samo je potrebno da se radi i to je to. Znači nema tu šta, svako može naučiti ko je zainteresovan i zagrižen za ovu oblast. Ko nije, on će naučiti nešto, odustaće, zaboravit će posle nekog vremena, tako da to je sve onda bačeno u vodu, što se kaže. Eto, to je to za početak, znači obavezno skinite vam, Xampp, Notepad, Sublime, šta god odaberete i bit ćete spremni da krenete za sledeći tutorial. Opet kažem, ukoliko imate neke problema sa prilikom pokretanja instalacije, potražite na netu ili na YouTube-u, gde god kako se instalira VAMP ili Xampp i to je to. Nadam se da ćete ispratiti ovu seriju tutoriala, da ćete nešto naučiti. Ukoliko vam se sviđa početak, eto, voleo bih da ispratite sve to i komentarišite, eto, subscribe, koment, šta god, hvala i vidimo se.